Dobro jutro, poštovani gledalci, nastavljamo sa našom jutarnjom emisijom. Petak je, bližimo se kraju nedelje. Nastavljamo samo sa umetnicima. Danas je umetnički dan, imali smo fotografa, a danas sa nama je, da kažemo, profesorka, vokal coach Jelena Krstić. Ja ću nešto reći pre svega o njoj, a to je, ovo je moje muzičko obrazovanje. Počela je kada sam imala 9 godina i nastavila u srednjoj školi Josip Slavenski u Beogradu. Igrom slučaja dobila sam ponudu da nastavim školovanje na prestižnoj muzičkoj akademiji u Gracu, gde sam diplomirala na odseku za solo pevanje, a u Beču sam završila odsek pedagogija pop i jazz pevanje, kao i odsek za teoriju muzike. Nakon toga posvetila sam se muzičkoj karijeri, koncertima i turnejama. Pobedila sam na austrijskom takmičenju The Voice i pevala na svim binama sveta kojima sam sanjala. Sarađivala je sa svetskim zvezdama, među kojima su Jose Feliciano, Sting, Gypsy Kings, Gloria Estefan i čuvena bečka Filharmonija i mnogi drugi. Eto, to nešto... A, dobar glas se daleko čuje. Decembar je vreme kada svodimo račune i smišljamo šta je to što ćemo sledeće godine unaprediti i na čemu ćemo raditi. A ukoliko vi želite da se bavite pevanjem, onda je svakako naša gošća idealna za to. Ona će nam reći nešto više o sebi, ako smo mi dosta rekli. Dobro jutro. Dobro jutro. Jelena, dobro nam došli. Ja se jako radujem što ste došli ovdje. Dobro jutro. Hvala, jer niste iz Srbije. Hvala vam na pozivu. Poslanje, eto, pa morali smo nešto to malo da... Pa dobro, baš vam hvala, lepo ste. Mislim, to je sve istina. Sve istina, tako je. Eto, kako je to sarađivati i biti na bini sa tako poznatim, kažemo, svetskim zvezdama? Pa, neprocenjivo iskustvo, moram reći. Ja sam kao mala sanjala o tome. I nisam to nikada, onako, znaš, onaj unutrašnji glas ti govori, ma kao, kako ćeš ti to, ti si iz Kovina, provincija, nemoguća misija. Međutim, mislim da je moja vera bila mnogo jača i ja sam sebi govorila samo polako, samo ti vredno vežbaj, uči i veruj, pa će doći taj moment i eto, tako je i bi. To sada i prenosiš na svoje učenike. Tako je. Ti nisi... običan, da kažemo, profesor pevanja, ti si vokal coach. Da li si ti, pre nego što si se odlučila da budeš vokal coach, verovala u taj, da kažemo, zakon privlačenja, kakve su ti misli da ti je takav život, da se sve može sa verom i velikom željom? Iskreno, ja sam tako i odgajana, kako da kažem, u veri i duhovnost i sama vera je igra ogromnu ulogu u mom životu. Tako da od malena sam tako i vaspitana, kako veruješ, kako su ti misli, takav će ti biti život. Ali naravno, nije dovoljno samo verovati, apsolutno je važno da delamo, da radimo u skladu sa time što želimo. Tako da mene je to moja vera dovela i rad naravno dovela do svih mojih uspeha i zaista sam ostvarila sve svoje želje i kao izvođač i sada kao vocal coach, profesor ili mentor, kako god se to kaže. I naravno da mi je i tekako važno da to dam dalje i da objasnim mladim ljudima i svim ljudima sa kojima radim da je to također jedna ključna stvar. A ti imaš svoju, da kažem, aplikaciju, ali tako, ili sajt? Hvala ti za aplikaciju, zato što to planiram. A, vidovita si, čitaš mi misli. Nemam još, ali uskoro će biti, to je plan mog asistenta Nikole i mene, da nam nova godina donese aplikaciju. Ja imam svoj web sajt www.jelenakrstić.com. Viš ti to, uvek ja tako nešto pogledam. Znači, neverovatno. Milica, vidovita. Vidovita Mici. Da, imam web sajt, imam svoj kurs, to je jako važno da kažem. To je online kurs koji prvo trebaju da polože, ali tako da prođu. Da prođu. Da bi mogli da dođu kod tebe na taj čas, jer tako štede vreme tvoje i novac. Oni štede novac, a ja štedim vreme i energiju. Jako je važno, taj kurs pevanja, online kurse, stoji iz 10 lekcija. Ja sam tu objasnila kompletnu tehniku pevanja, performans, čak i mentalni trening, tako da je potrebno da kupe kurs i vežbaju sa njim koliko im je potrebno. Znači, kurs kada kupe zauvek je njihov, mogu da ga gledaju jednom ili hiljadu puta. Dakle, ako ga gledaju jednom, to neće ništa doneti, odmah da kažem, ali nekih, recimo, 3 meseca vežbanja intenzivno uz kurs i onda mogu da se jave da radimo jedan na jedan, zato što onda bukvalno odmah prelazimo na delo. Na pevanje. Na pevanje, da. Oni štede gomilu novca, a ja štedim svoju energiju i vreme. Kad kažemo kurs, eto, da nam malo objasnite, to je taj pred, kažemo, mislim, polaganje tog, kažemo, pred
kurca, glavnog, kako se već to zove. Pre uživo, pre nego što se vidi jedan mail. Pre nego što dođe kod vas uživo. Šta vam polaže tu? Pa, upravo sam to rekla. Dakle, pre nego da neko dođe kod mene, potrebno je prvo da prođe tu obuku kursa. Mislim, preko tog... Online kurs, da, on je na mojoj web stranici. Znači, kako je ovo namožno, na primjer, uđu, ukucaju šta? Ukucaju www.jelenakrsić.com, ona, kosa, crta, kurs. I otvara se stranica gde sve piše o kursu, ono, testimonijali ljudi koji su već prošli kurs, tako dalje, tako dalje. Kliknu tamo, kupe kurs direktno na stranici i odmah imaju pristup lekcijama. To je 10 lekcija, svaka ima svoju temu. Dijafragma, disanje, dikcija, tako dalje, tako dalje. Ima 10 vežbica koje ja pevam sa njima u lekciji, ali te iste vežbe mogu da... Ustavili, tako? Ne. Ne. Ja sam to malo modernizovala, tako da smo napravili super audio fajlove. I ja, kažem, tokom vežbe pevam sa njima, a onda mogu da downloaduju vežbu gde nema mog glasa i onda ti sam... Znači, to je nešto slično kao Berklijeva škola. Oni su na taj način nešto radili. Da, znači, ti skineš vežbicu i kad god se tebi vežba i peva, pustiš i možeš da vežbaš. I nije ono klasično ta-ra-ra-ra, nego je baš onako dobar sound uređen, da prosto si uživiš i da tebi bude lepo, kao možeš da džuskaš i da pevaš. Primetila sam da kod tebe ne postoji, kako da kažem, niti osuđivanje, niti neka, da si usredsređena samo da se pevaju pesme koje su, ne znam, neke... Ti sve pevaš i sve učiš apsolutno. Da kažemo, klijente da pevaju. Nema nikakvog osuđivanja, zato što prvo svako ima svoj ukus. Svako čuje svojim ušima i vidi svojim očima i kada neko dođe kod mene, ja apsolutno ne utičem na to da li ćeš ti sada da pevaš Stoju ili ćeš pevati Mariju Šerifović. Znači, to je vaša slobodna volja, jer svako ko dođe kod mene ima drugačiji repertoar. Neko se bavi ovim, neko onim. Tako da je to apsolutno... Tehnika je jedna kroz koju svako mora da prođe, a vrsta muzike, to je stil. A koja je tehnika to? Koji je to stil? Koja je to tehnika? Kako se zove ta tehnika pevanja? Tehnika pevanja koju ja zaista ne znam. Misliš kako se sama tehnika zove? Da. Ok, koju ja predajem, zove se one voice tehnik. Znači, tehnika, ajde reći ću najprostije, najbrže moguće, pevaj kao što govoriš. Dakle, sound mora da ostane isti. Kako govorim, ja sad ovo sve mogu da otpevam i ništa neće da se promeni, ostaje isto moj glas. Ako se promeni, znači da je tehnika pogrešna. Da je tehnika, znači to je u stvari, sad vi, kad ste to ili ti kad ste sad to pevala, to sve kao da ide odavde da ti je ton, sve vreme, kao aperto tehnika. Ne, ton ide odavde. To je kao speech level tehnik, znači kako govorim, tako i pevam. Ne ide pozadi, ne ide u nos. Ide odavde, ide na, ja kažem, učenici moji znaju kad kažem pevaj na napred, znači ide na napred, ne ostaje sound pozadi, ne ide u nos, što je jako čest problem, nego bukvalno pevam svojom bojom. Moja, recimo, boja je malo nazalna, imam devijaciju i sama po sebi je takva boja. Ali je važno da i kad pevam ostane moja boja, ne da je karikiram. Razumeš? Odlično. Dobro. Šta još mene zanima, s obzirom da ti ne živiš u Srbiji, a vidimo da mnoge, eto, iz Zvezde Granda su kod tebe na časovima, kako se oni organizuju, kako se vi organizujete uopšte. Zato sam ja mislila da ste vi iz Beograda. Pa, nisi duša jedina, 99,9% ljudi, čak i ovde poznatih pevača kada me zovu, misle da sam u Beogradu i onda kad čuju da sam u Austriji, kao ooo, ali postoji način, ja sa svim tim ljudima radim online preko WhatsApp aplikacije i naravno trudim se da bar jednom u mesec dana ili jednom u mesec i po dana budem ovde i držim časove ovde uživo, jer neki ljudi kažu da im online nije to, ali to je stvarno stvar ukusa. A nikad, ni meni bar nikad nije. Tako da, eto, onda dam mogućnosti tim ljudima koji žarko žele da rade sa mnom i da se usavršavaju, pa kad dođem u Beograd, onda odradimo uživo. Da li imaš tu moć, tako da kažem, ili sposobnost da prepoznaš da će neko biti zvezda? Da. Da. Da, imam, ali mislim da je to sve stvar intuicije, ili kako ljudi kažu, šesto čulo. Prosto, ja to sad ni ne mogu rečima da objasnim. Osetim i to je to. Posebno mi je zanimljiva tvoja klijentica koja neodoljivo podsjeća glasom i stasom na Lepu Brenu. Kako si ti to skontala? Da li si joj ti rekla da otpeva nešto od Lepe Brene ili je ona sama? Ne, ona je sama. Ona voli da peva Brenine pesme
i kaže da je dok je odrastala je slušala samo Brenu i Brena je bila idol, tako da zaista je neverovatna. Ja sam isto bila u fazonu, bože, koliko sličnosti u njenom glasu kao i u Breninom. Tako da to je apsolutno ona sama prepoznala i to je njena bila želja, a ja sam samo potvrdila da je u pravu. A reci mi još, iz kog razloga nisi ono kao nastavila svoju karijeru kao pevač, nego si se odlučila da držiš čas? Pa, znaš kako, ja, zato što je pedagogija isto moja velika ljubav, identično velika kao i pevanje i to mi isto možda genetski, mama mi je profesor takođe i bake, prabake, baš mi ono genski, da, ono, transgeneracijski svi pedagozi. Tako da ja gajim tu ogromnu ljubav, zato što sam se zasitila, iskreno da ti kažem. Ja sam pevala na svim mestima gde sam želela da pevam, po celom svetu, sa svim tim imenima koje ste pominjali. Mnogo iskustva sakupila, mnogo znanja i dan danas se obrazujem dalje. I osetila sam jaku potrebu da mladim ljudima ovde na Balkanu dam to dalje. Zato što smatram da ovde kod nas ne postoji neko sa takvim iskustvom i takvim znanjem i zašto da ne dam našim ljudima to? Mi smo generalno ljudi na Balkanu, ljudi koji smo jako talentovani, yes, i jako volimo da pevamo. Ok, kad je već to tako, evo, ja sam tu i hoću da vam pomognem u tome da to bude najbolje moguće. A i verovatno je tebi veća sreća, zadovoljstvo kad nekog naučiš. Baš tako, meni je to, ja sam toliko ponosna na uspeh svakog mog učenika ili učenice. Osećam se stvarno kao da sam ja pevala, zaista. To je malo možda teško da se skapira, ali recimo tamo na takmičenju Zvezda Granda, kada ja stojim tamo u backstage-u, ja se totalno uživim i primim. Da, da, tvoj uspeh. Da, apsolutno, kao da sam ja na stage-u, ali neverovatno je što oni to osete, iako me ne vide. Kao i na mojim klipovima, videla si, ja totalno uđem u neki svoj svet. Ne li bi se ni od kamera, ni kako ćeš izgledati, ništa. Ne, mene ne interesuje, jer ja uopšte nisam tada tu. Ja, kao i kad pevam, ja samo sam fizički tu, a odem svojim duhom negde. E tako i dok njih koučujem, da bi oni osetili tu energiju i ono, I'm safe, sigurna sam, tu je ona, idem u vozi, daj sve od sebe. A meni je, na primjer, teže bilo dosta, ja sam išao časove kod profesora pokojnog Pajevića, on je držao operskog pevanja i onda je to bila perto tehnika. Meni je mnogo teže bilo da pevam na suvo, kao da nisam čuo bio sebe, kao da sam totalno glup, a svirao je harmoniku, onda totalno nisam imao, on kaže, to je do koncentracije. Uopšte nisam imao koncentraciju dobru i onda vremenom se to ono popravilo dosta bilo kod njega i onda kada uzme mikrofon pevan, to uopšte nije ni u falšu, ni i atmosfera je ludilo i sve to, znam šta radim i studijski sam dosta pesama otpeo. A kad ovako na suvo, ja nema šanse da krenem kako treba. E to je znači taj neki problem što znam, na primjer, sa profesorima, kad sam sarađivao, imao sam još nekoliko profesora, ješto kod jednog basare, Stevana, znate ko je? Da, čula sam na mrežama. E, na mrežama, on je inače počeo sa mnom da se bavi muzikom pre 15 godina, zajedno smo išli isto i kod tog profesora, on je toliko napredao da i on je prestao da se bavi muzikom, samo je profesor, postoji dosta svojih učenika ima. I ima tu dosta tih nekih tehnika i on je rekao, koji je to moj problem, mislim, ja znam sam. I kako rešavate te probleme, na primjer, sa pevačima koji, na primjer, teže mogu da se opuste bez mikrofona, da je možda čak i lakše nego na mikrofonu. Ima neki pevača koji pevaju odlično na suvo, kad uzmu mikrofon ne mogu da se sastare. Iskreno, ja stvarno preferiram, kod mene kad neko dođe na časove, ja nikada ne koristim mikrofon. Kod mene mora se peva na suvo, kako se kaže. To jeste i normalno, kod svakog profesora je tako. A tek mikrofon, ono, kada dođemo do toga, zapravo ja im kažem, mikrofon je samo pojačivač zvuka. Tako je. Potrebno je navići se kako baratati sa njim, ali generalno, ako ti možeš na suvo da pevaš, pa možeš i na mikrofon, naravno. Ali ja znam dosta, na primjer, pevača koji su neiskusni, koji su počeli, koji stvarno pevaju fenomenalno i bez muzike a kapelu, odlično, i kad uzmu mikrofon, to uopšte nije to. To je mentalna blokada, verujem, imala sam učenika koji, evo, baš to što ti pričaš, dečko savršeno kada peva na suvo ili ja ga pratim, bez mikrofona savršeno peva. Kako uzme mikrofon? To je bukvalno fobija. Fobija, tako je. Neverovatno, ali to je mentalna blokada i to se mora na drugi način rešavati. Da li ja mogu da budem pevačica? Pa čuj, pošto si mi juče poslala snimak, a nisam ti prokomentarisala, evo sad ćemo javno, apsolutno ima materijala za rad. Ali moraš da radiš, da vežbaš, da ti se lepo sve objasni. Koliko godina? Koliko godina? Čekaj, koliko ti imaš godina? 28. Pa koliko godina zavisi od tebe, uopšte ne moraju da budu godine. Može da bude i 6 meseci, ali to znači intenzivnog rada svaki dan.
Kad kažemo intenzivni rad svaki dan, koliko je to sat, dva? U stvari, znaš šta, zavisi šta ti hoćeš da postigneš. To je zapravo moje pitanje koje postavim učenicima. Da li hoćeš da se baviš time, da zarađuješ, da snimaš svoje pesme, da držiš koncerte, ili hoćeš da pevaš ovako samo u društvu? To je sad ključno pitanje. Ona hoće samo da ide na nastup. E, bravo. Bora, pošto ide na nastupe stalno, i ja sedim kod kuće, i ja sam smislila način kako da mi zaradimo više para da bi mogli da napravimo brvnare na Kopaoniku koje hoću da izdajem sa Zoološkim vrtom i da mogu da imam rakune i male prasiće i ježeve. I pošto mi to ne možemo finansijski, ja sam smislila da ja da vrckam i da pevam. Dobro. I dobila sam prvi put bakšiš sad kad sam bila... To je dobar znak. Ja kažem, dobila je uz mene bakšiš. Aha, znači ti si pevala, ne dobila bakšiš. Pa ne, pevala je ona, nego je bila to da sam ja radila. Aha. Ja sam od malena žela da budem pevačica. Znam da nisam neki vanserijski talenat i ostalo. Moj problem je što ja ne slušam, nisam verovatno dobar sluhista. Ali... Jesi, bre, imaš ti sluha. Imaš sluha. I onaj snimak koji si mi poslala, stvarno, znači, potencijal postoji. Bilo je tu falš tonova, ali imaš sluh zato što vidim da držiš intonaciju, ti falš tonovi koji su se pojavili su zato što tehnički možda nisi znala kako na kraju fraze i bla bla bla, da ne davim sada ljude. Nisi znala da šta ćeš tim, ali talenat postoji. Kad kažem talenat, eto čisto znaju gledalci, to znači da moram da imam sluh, da mogu da držim intonaciju. To je talenat. Neko ko ne može da potrefi ton, ali njega niko ne može da nauči da peva. Ali ja to nesvesno radim, ali kako svesno da mi znamo da pratimo intonaciju? To kao po muzici, kako se muzika spusti, tako mi da spustimo. Po melodiji, melodija pesme, da. Znači, koncentriš se dok slušaš, ti moraš prvo da slušaš originalnu pesmu i pratiš melodiju kako ide. Prvo slušaš, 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 pa onda pevaš sa melodijom. Bukvalno programiramo mozak. Da li ja imam glas kao Ana Nikolić, to mi kaže, hoće da ti otpevam nešto? Ajde, otpevaj mi, ajde. Pazi, moram da se setim kakav glas ima Ana Nikolić, to je sad prvo. Čekaj. Ajde. Sve u istom danu, druga na tvom ramenu, suze i nerviranje. Deda mraz u letu, ispod jelke ostavlja. Pa ja bih rekla da ti imaš glas kao Milica. Ne mogu, sramotu mi to, ali ja ju evo izrežio za mene. Evo, kažem, izrežio da će mi raditi arene. Očekujem ove godine. A evo, dragi gledoci, nas pozdravljaju ovoga jutra. Pozdravljaju nas, eto, familija iz Hamburga od Sanje i njene cele ekipe. Evo, pišu nam ovde samo malo. Evo, kaže ovako, familija Purić i Huzum pozdravljaju, eto, i našu gošću. Tebe, Milice, kaže, eto, da, kaže, imaš opasnog sluha, kaže. Dobro, a evo možeš ti da mi objasniš kako bi ja to trebala da otpevam. Pazi, sad intonativno nisi otpevala dobro. Dobro. Znači, nema laži, nema prema. Zato što imam tremu i smejem se i Bora me gleda. A dobro, što ima veze, pa nisi da se. Znači, on uvek smeje. Pa ja ne mogu bolje od nje, tu smo negdje, šta? Prvo moramo da, gledaj, najteže je pevati a kapela, bez muzike. Naročito kad je neko amater. Amater nemam. I onda tu postoji problematika da ti si počela dobro, kako ide početak? Sve u istom danu. I onda kada je bilo druga namon, to si već otišla u drugu intonaciju. Dakle, prvo moramo to da intonacija bude kako treba, pa tek onda prelazimo na tehniku. Tako ide sistem. Znači, moraš prvo da budeš sigurno da ćeš da ubodeš sve u istom danu, druga na tvom ramenu, suze i nerviranje. Znači, sve u istom danu, druga na tvom ramenu, suze i nerviranje. Ok, stani sad, ajde još jednom i malo više da otvoraš usta. Znači, sve u istom danu, ajde. Sve u istom danu, druga na tvom ramenu, suze i nerviranje. Aj dalje. Deda mraz u letu. Ček, nije letu. Deda mraz u letu. Na napred. Deda mraz u letu. Tako je, Mila. Ispod jelke ostavlja kaznu za parkiranje. Da se to nama neko smeje. Da. Zašto se smeje? Zato što on pravi face. A stvarno reže nije normal. A stvarno nisi normal. Ja ne mogu da veram. Evo ja se ljutim, nemojte se smetiti. Stvarno ne mogu da veram. Devojka vežba, bre.
Alo, evo. Vežba, ne može odmah da bude. Ne, ljubomoran, zašto ću ja napraviti veću karijeru? Meni je draže da ideš ti na nastupe, bre. Meni je draže da ti ideš na nastupe, a ja da budem tvoj menadžer. Ti da čuvaš kućiće kod kuće, a ja ću da idem na nastupe. Pa i treba da ide na nastupe, šta ti ja? Nije se Bora smejao, ili je? Nisam ja, nego sam slušao. Znaš šta je uradio? Lako je uradio. Ne, stvarno. Vidjet ćeš na YouTube. Stao sam ovako da slušao, neko iz režije se smijao. Da, to sam i ja čula. Pa nisam ja lud. Nemojte da se smijete, režije. Režija, dođi vamo. Ajde vas da čujem režije. Da čujemo vas kako vi pevate. Iz režije Ivana peva već duže vreme. Pa znate kada da čujemo Ivanu? Ivana je pevačica. Kako hrabrost treba imati da ja ovde vežbam uživo, da se brukam sve za rating i šer. Meni možete neke vežbe da pokažete za disanje i neke na samoglasnici Maju. Ajde da vidim kako dišaš. Sklani tu fasciku. Kako da ustanem ili? Ne, možeš i da sediš, ali pravo. E, ovako. Ajde, znači, najnormalnije diše da vidim da li... Ne, prvo udahni, hoću da vidim kako si udahni. Šta, sik ćeš ko zmija nek. Sad ti budi mirna, ne mešaj se. Znači, napumpaš stomak. Tako je, da. Tako je, pa ti znaš. Šta da ti pokazujem? A što ja to radim? 20 sekundi, 25, 30, ja sam povećao. Ja to ništa ne radim dok pevam. To ti je posle mehanički postaje. Ali to je tehnika pevanja koju ti trebaš da usavršiš. Evo ona odlično peva. Ivanice, ajmo. Čekaj samo da završimo zborom. Znači, udah u stomak. Napumpaš stomak i... Sad prvo je ovo, Boro. Znači, idemo udah u stomak. I onda š, š, š. E, tako je da, tako je. E, bravo. To. To, da ti radi dijafragma. I onda tako, onda imamo, mislim... I to sve koristimo kada pevamo, dakle, kada neka fraza kreće... Kada neka fraza kreće visokim tonom, mi ne možemo da... Možemo, najveću grešku koju rade ljudi, čak i poznati na estradi, pa ne to, nego stiskaju grlo, na primjer... Aj, uzet ćemo molitvu, sad mi to pada na pamet. Znači, oni šta rade, umjesto da napregnu stomak i gurnu iz stomaka, oni... Molitva! To je stisnuto grlo. A ako uradimo kako treba... Molitva! To je razlika u soundu. Da, to je... Aj, ti reci molitva. Ali to je na mikrofonu, je to mnogo glasno. Ne, ako ti znaš da radiš sa mikrofonom. Znači, mora da odmeriš. Ako pevaš molitva, mora da ga približiš. Ako ćeš da kažeš molitva, onda ga odaljiš. Tako je. To je to i s osjećaj. Ne, ali moraš da opustiš ramena, vidi kako si se stegao. Da, nego ne mogu zato što me boli rame, trenirao sam. Nemoj sad ti meni, ajde, opusti. To. Ajde sad. Tako je. Eto, to ti je to, ajde Milice, probaj ti. Ajde Milice. Pa gde meni si ni ne vidi stomak, ja? Pa ne mora. Da, dobro, ja sam ga sad dosta smanjio. Ne vidi stomak, ajde kako. Ajde da vidimo. Ne, ne diše se tu, nego se diše tako što gledi. Napumpaš stomak. Dobro. Ne radimo ovo. Onda sam totalno stegnuta, ne. Evo i on će da proba. Tako je, mili. Znači, napumpamo stomak. Dobro. Napumpaj stomak. Napumpala se. Nisi, sad izduvaj vazduh, izduvaj. Aj sad napumpaj. E, tako. Dobro. Izduvaj normalno, sad diši par puta. Aj sad opet napumpaj. Ali ovo ne, ovo moraš da opustiš, ljubavi. Ajmo opet. Tako je. E, sad kad si to uradila, sad probaj s... Bravo, Milice. Da, i moraš se trudiš da ne pustiš sve odmah. Šta je greška? Ovo je greška. Ispuste sve. Ispuste sve na početne vokale. A koje vežbe da radimo, na primjer, na samoglasnicima, na A, E, I, O, U? Pa ima raznih. Možeš da pevaš ti, možeš da pevaš to, dva, tri tona, možeš pet, možeš da probaš. Ajde, probaj. A uzmeš vazduh, znači kroz nos, napumpamo stomak. Kroz nos? Da, kroz nos. Ti, a ne, vidi, ali opet si uradila. Ti, da. Jesam deformisa. Ti, sad po skalama. Aj malo više. Ti, ti, još više, pa. Ti, pam, ti. Ti, pazi, ti. Ti, ali lepo, ti. Ti, aha, ti. Da, malo pusti, vilica ti je kruta. Ti. Nisam dugo vežbao, tako? Mislim, išao sam ja to dugo, ali to treba da se vežba kao trening. Apsolutno. Tako je. To se vežba kao sport. Ti, ti. Nije dobro sam bilo. Ne unutra stomak. Ti. Drži ga. Ali pusti glas, mili. Ti imaš, ja imam osjećaj. Ne, ti imaš jak glas, ali izlazi 30%. Pusti napad, ajde više. Ali kad se opustim skroz, izlazi 150%. Opusti se i pusti, i pevi sad više. Ti. Ti. Još pusti glas. Ti. Tako je. Ti. Tako je. Tako je. I opusti se.
Još li mi stegnuti? Moramo da bi opustio vilicu, radi se ovako. Da, i vuče se na dole. Na dole, Znači, bukvalno ako osjećaš da je stegnuta, mora bude... Vučeš je na dole. Tako je. Viš kako sam ti zazajmic. Naduvaš stomak i kreniš. Nego nisam dugo vežao, mene to više smara. Jednom kad sam radio te veze, počeo sam da mucam. Majke mi. Ne. Posle 6 mjeseci, samo sam to radio. Ja imam učenike koji mucaju, ali kad krenu da pevaju, ne mucaju. Ne, i kad sam počeo da pričam ovako, ja sam zaboravio da pričam koliko sam vežbao. Prevežbao sam to bio. Ne može da se prevežba, nemoj Bora, molim te. Samo vežba i bit ćeš to. Ne, i treba stvarno, i treba doći kod vas na časove i ja bi Milicu, eto, upisao kod vas. Hoćeš da mi platiš? Za rođendan. Upiši. Draga, dobiješ besplatan kurs pevanja. Eto, Milicu. Ajde. Ode Milica u pevačice. Nikola sigurno gleda ovo, tako da Nikola, evo Milica će da se prijavi preko web sajta, molim te, pusti pristup lekcijama, pa onda da vidimo za par mjeseci, dođi ću opet, da vidimo kako Mica peva posle kursa. Onda ću da kažem ti, ne mogu sad. E pa to, pa nemoj sad, ajde. Prvo kursić da odradiš pa ćemo. Tako je, eto malo smo se i našali, malo smo eto i pokazali neke vežbe i dragim našim gledalcima, ovo nije ni malo lako, ozbiljno da vam kažem, Jelena Krstić, eto, vokal coach, pre svega morate imati iskustvo sa ljudima, imati teoriju, znanja i prakse, što je najbitnije. A to s obzirom da je sa takvim zvezdama svetskim sarađivala, to možda nam kažeš malo da nam to približiš, šta si tačno, eto, kako je to sarađivati sa Stingom, sa Gypsy Kingsima, sa Jose Felicianom i eto. Ok, ja sam radila kao back vokal, kao prateći vokal, da. Prvo sam krenula sa Jose Felicianom i kroz rad sa njim sam došla i do ostalih. Moj posao je bio prateći vokal i kasnije sam postala i muzički direktor celog benda sa Joseom. To što se tiče, i također sam sa Gypsy Kings i Stingom uvek bila prateći, nisam radila sa Konstantu, radila sam po jedan koncert. Gypsy Kings, onda znamo kako su njihove pesme i kažemo dosta i drugačije i specifične i tonaliteti su i visoki. Da, moram samo da kažem, nisam, ja sam sa Felicianom radila 4 godine, a sa Gypsy Kingsom smo radili samo jedan koncert zajedno, da, kao i sa Stingom. I sa Stingom, da, nisam pevala godinama sa njima. E, to ste joj pitan, kakve su to pripreme s njima, jel dobijete... Da, to je onako sve na jednom visokom nivou, dobije se repertoar, dobiju se snimci i onda... Da, u nekim slučajima i note. Zavisnosti, kada sam pevala sa Felicianom i sa Stingom u Švedskoj, to je svirala Royalska filharmonija, tako da smo tu dobili raspisane note svih kompozicija, ali uglavnom pripreme su tako što, eto, to dobiš prešte. I naravno imamo probe. Kad su raspisane note i kad imate pripremu pre tog uživa tih proba, da li su to snimci uživo ili sa CD-a? Sa CD-a, studijski snimci, onako kako je... Da li menjaju, ne menjaju oni tonalitete na koncertima ili... Pa zavisi, da. Onda uživo ide proba. Da, Jose je sada, mislim, i tada već bio malo stariji, tako da je moguće da smo neke pesme ispuštali za pola tona niže, ali ne mogu sada to da tvrdim, zaista. Nisam nešto ni obraćala pažnju na to, ali dešava se i to, ajde da kažem. Gde učesnici, na primjer, u Zvezdama Granda, eto, znamo ovdje, kod nas je prošlo njih mnogo i koji su bili u Zvezdama Granda i pevače i sve, gde oni greše pre nego što se prijave za takmičenje? Da li je teže pripremati za takmičenje pevača koji je već radio po kafanama, klubovima ili neko ko, eto, nikad nije radio, pa ga ti naučiš? Dobro pitanje. Pa, iskreno nisam nikad poredila, možda, ajde da kažemo da je, recimo, za nijansu teže popraviti pogrešnu tehniku nego nekog ko ne zna ništa o tome i tako peva kako peva. Tu mi je, iako je taj neki, neko u odnosu na ovog možda amater ili laik, kako god da kažem, a ima talenta, lakše mi je onda da od njega, sa njim krenem od nule, nego ovi koji već pevaju dosta godina, a pevaju sve vreme pogrešno, onda tu treba malo više vremena da se to, da se promeni. Ko je po tebi najbolji vokal u Srbiji trenutno, muški, ženski? Marija Šerifović. Marija Šerifović. Apsolutno najbolji vokal, ne u Srbiji, nego na Balkanu. Jeste, sigurno, i ono je nekako, i kako, to je ono što si i pričala, kako pričaš, tako i pevaš. Ma da, kod nje ne fali ni jedan segment.
Dakle, ni u tehnici, ni u izvođenju, ni u emocijama, sve što treba stvarno da ima. Da li je to stvari tako se rodila, nasledila od majke ili ima tu i rade? Ja to ne znam. Da je nasledila talenta, to je sigurno, ali ja sam negde sigurna da je ona devojka i tekako radila na sebi i vežbala da bi dostigla taj nivo i da bi ga održala. A nije za džabu pobedio. Mnogi pevači i ne znaju kad idu, kažu, pa ja znam da pevam, neću da idem na časove pevanja. Ne, Cristiano Ronaldo, to je to jedno prilike da upoređenje, zna da igra fudbal. I najbolji i najtalenat mu je 10% bio, 90% je rad. I u najvećem, kažem, zenitu karijere, ono, u najvećim uspesima, zlatne lopte jedna za drugom, on je tad još više trenirao. Šta znači? Treniranje glasa, treba održavati glas. Michael Jackson, koji pred svaki koncert, svi ozbiljne zvezde su imale svog profesora pevanja do samog kraja karijere. I danas danju svako ima svog, oko u inostranstvu, eto, može se složiš sa mnom. Apsolutno se slažem. A to kod nas je to malo drugačije. Da, i super što si to pomenuo, naravno da se slažem, zato što se ja i zalažem da ljudi ovde na Balkanu skapiraju da je to sasvim normalna stvar imati svog vokal coacha ili profesora pevanja. Kao trenera, svog trenera. Da to ne znači da ti ne znaš da pevaš. Ne, nego to je neko ko održava tvoje stanje, hajde da kažemo, tvoj glas, tvoj performans, koji... Ja takođe idem i dalje i usavršavam se, obrazujem se, edukujem se, slušam nove fore i tako da to sve dajem dalje. I ja ne znam, meni je žao što je to tako, što ovde misle kad imaš kouča, ne znaš da pevaš, ali mislim da mlađa generacija pevača koja je sada jako popularna, negde to kapira da je to sasvim okej i da u svetu i Adele, Alicia Keys, sve velike zvezde stvarno svi imaju koučeve. Ja sam videla to svojim očima. Isto, ja sam gledala to. I to ne jednog, mili, nego jedan je za izgovor, jedan je za glas, jedan je za ove zvone, to je čitava ekipa. Jedan je za tehnik, za kondiciju i to. Ali idemo na kratke reklame da uhvatimo mi malo daha i vraćamo se. Ajde. Poštovani gledalci, nadam se da uživate sa nama u ovom jutarnjem programu i eto, pred sam kraj ove godine da uradimo nešto lepo za sve vas koji možda imate velike snove i želite da postanete pevači ili ste već pevači, a želite da to u novoj godini promenite. Koliko je onih koji su rekli, e, od nove godine krećemo? Ne znam, možda ima, nisu se još javili, možda čekaju 1. januar pa da mi pišu, e, rešila sam ili rešio sam, tako da ne znam, ne mogu da ti odgovorim na to pitanje. Koliko sad trenutno imaš učenika s kojima radiš jedan na jedan, ali znaš kako uspevaš sa svima da se čuješ? Iskreno ne znam broj, ima ih mnogo i zato ne znam broj i konstantno se javljaju novi. Online su mi ljudi iz Hrvatske, iz Srbije, iz dijaspore, Nemačka, imam i u Americi učenika, a uživo mi dolaze ljudi koji žive u Austriji, dakle u blizini Beča ili tog grada gde ja živim. U stvari lažem, uživo mi dolaze ljudi iz Zagreba, iz Ljubljane, iz Ninberga, iz Minhena i zaista voze 6 sati i dođu i odrade naravno uvek po 2 časa, ostanu da spavaju, imam curu iz Zagreba koja bukira sebi 4 dana hotel u gradu u kojem sam ja i dolazi svaki dan po 2 sata. Ali to nekako u Beču ili nekom drugom? U Wiener Neustadtu, to je Bečko Novo mesto, 45 km od Beča. Ka Lincu? Ka Gracu. Ka Gracu, a? Je li to ona devojka sa loknama? Devojka sa loknama je Martina, ona živi u Beču, ne, to je ona što se takmičila u Zvezdama Granda. Ovo je druga jedna crna devojka, ima takođe snimak na... Eto, Boro, kad ti više dolaziš za Beč? Kad ideš? 25. za ovaj katolički. Ako ja krenem sa njim da radim frizure, eto nas, da snimimo malo. 25. sam još tu, možete da dođete. Da vidimo kako izgleda taj jedan čas. Kada svakom čast profesorice, što je ovo? Sekunda. Ajde. Svaka vam čast, profesorice, napravi od Milice pevačku veličinu. Hvala. Tek ćemo. Onda kaže, evo, to još jedna poruka stigla, pozdrav učiteljici, nadam se da svi, da će našoj Miciki da pomogne u ovom segmentima koji su joj potrebni. Pozdrav. Hoće. Eto, kaže. Oni me svi podržavaju, žele. Pa to je lepo, to je važno. A reci mi, ali ti se desilo nekad da ti dođe neko i kao želi, ti si rekao prvo pitaš šta želiš, da li želi samo da snimi kaver ili želi pesmu ili želi da peva tako za svoju dušu, da dođe da kaže ja želim, vidi, ja želim da budem velika zvezda, hoću da pravim koncerte, da punim arene i krene da peva, nema pojma. Desilo se. I? Pa ja sam surovo iskrena osoba i u svim svojim ulogama, tako i u ovoj ulozi profesora.
ja samo nađem lep pedagoški način da nekom kažem da od toga nema ništa. Jer ako neko nema sluha i talenta, ja ni u jednom momentu ne želim tom nekom da dajem lažnu nadu ili da uzimam novac. Tako da je meni, ja ću mirnije spavati ako kažem, slušaj, talenat za ovo nemaš, sigurna sam da imaš da nešto drugo, moraš da otkriješ, ali ja ti ne mogu pomoći. To je moj sistem. Ali te iznenadio neko nekad? Upornim radom? Da, jeste. Jeste, i to moram da kažem, bilo je ljudi koji su došli sa minimalno talenta, ali toliko jakom voljom i obećanjem, bukvalno molim te mi daj šansu, obećavam da ću vežbati, i stvarno su se desila čuda. Zato ja uvijek kažem, ništa nije nemoguće, sve je moguće, ali stvarno je potrebno bar malo talenta da mogu za nešto da se uhvatim u radu sa njima. Ako nema ni malo, onda... Da, ali uglavnom se dešava da dođu ljudi i kažu, meni je od nepravilnog pevanja otišao glas, rade svirke, testi, i onda koliko je teže to ispraviti nego krenuti sa početka? U zadnje vreme sve više i više dolaze, uglavnom žene, pevačice. Ja čujem preko telefona ili kada mi pošalju voice, zato ja tražim da mi se pošalje ne samo pevanje, nego i pričanje, da čujem kako govori. Ja čujem odmah ako je problem, ako su neki polipi, čvorići, ožiljci, bla bla bla, ako glasne žice ne zatvaraju dobro. I desilo mi se da sam do sad već 3 osobe bukvalno spasila jer su imali problem i onda su... Malo dobi polip. Pa ne, imali su već, jedna imala polipe, drugi imao neke ciste, svašta nešto. U svakom slučaju rađene su operacije i to se naravno sve desi zbog pogrešne tehnike. To jeste. No da. Jo, to toliko daleko. Jest, može dobiti. Čovjek, evo, na primjer, to profesorka zna, kada si, na primjer, opuštena, da pevaš ne možeš da budeš opuštena, što je ona malo pre rekla. Ne možeš, i ti sad, evo, kad pričaš, evo sad kad pričaš, ti mora da imaš neku... Da stegneš stomak, mislim, ili da ništa. Tako je, ali to ide prirodno, ili? To ide prirodno. Da. A sti, evo ti kad pričaš ono s totalnom litom, može bude ovako pričaš i onda ispade na grlo, evo više. I onda neko, ja sam tako, meni to bilo zanimljivo. Da istražuješ? Da ne, da pričam tako i odem ju naviku. I onda kad sam pozvao jednog profesora, kaže on, kaže, ja ne možeš ići na časove. Rekao, zašto? Kaže, pa tebi je, kaže, izgleda imaš veliki problema sa grlom, s tim polipima, mora da ješ prvo na preglede i onda da vidim ja da li može ješ. U stvari, Bogu hvala, nikakvi problema, nego jednostavno sam ja to tako napravio sam sebi glas, da budem kao onom, kao daska. Menju si boju, da karikirao si, pa da, i to je isto jako važno. I onda je to ispod taj problem, ali inače, hvala Bogu, sve je dobro. Eto, Milice, možeš da... Da, to sam baš i htjela da pitam, koliko ljudi kad krenu da pevaju, se trude da imitiraju pevači? Da, to je super što si pitala, zato što je to jako čest problem, a to je stvarno problem. Ali mi to tako, koji ne znamo, onda ja zapamtim, lupam kako peva Selma, ja kažem, znam da će prekasno biti, ili tako. Ali gledaj, ja neću, ali trebalo bi svojim glasom. Svojim, naravno. Da bi ti bila unik i da bi neko, recimo, da imaš svoju pesmu na radio skonto da si to ti. Ali to je danas jako teško i koliko pevača, pa ne znaš da li peva ova ili ona ili... Pa teško je zato što se ovde u zadnje vreme produciraju pevačice sve na isti kalup. I pevačica kad uđe u studio, oni kažu, e, pevaj kao Ceca ili pevaj kao ova ili kao ona i naravno da sve liče jedno na drugu. I to, jedna isto poznata pevačica koja je došla kod mene, totalno pokvarena tehnika, zato što, i ona mi kaže, pa kad sam ušla u studio, rekli su mi moraš da pevaš kao, neću sada da govorim kao ko, ja kažem, ali to onda nisi ti, onda ja kada čujem tvoju pesmu na radiju, ja ne znam jesi ti ili je ona. To je problem. Zato producenti prave isto jako veliku grešku. Pusti nekog da peva svojim glasom i da izgradi sebe i da bude unik i autentičan. Kako? Ako ja tebi kao producent u studiju kažem, slušaj Mila, nemoj tako, molim te, iskarikiraj i da dobijemo sound kao, ne znam, Aleksandar Prijović. I svi rade na tome i tehnički da te nameste da zvučeš kao ona. Pa šta je? Čemu je tu sad onda? Mi nećemo drugu Aleksandru, mi hoćemo Milicu. Jel me razumeš? I to je i tekako štetno, jer mi sami sebe onda na silu moramo da namestimo, da zvučimo i da imitiramo. To može da napravi ozbiljan fizički problem, a i, mislim, gubiš svoju autentičnost, onda si samo jedno. Ali tehnologija je to i toliko napredovala da mi možemo da otpevamo sad i da se to sve namesti i da to mi nije ni potreban ni čas, a odem pevam na to i nek. Pa potrebno je malo i znati, nije da ne, mislim... Ali onda kad odeš live negdje da pevaš, onda da izlete na TikToku 1000 snimaka gde kao poznati pevači očajno pevaju, falširaju, nema veze s vezom. Mislim, kad kažem poznati, oni koji su ini, čije se pesme vrte i slušaju, a kad dođu live, nema veze. A te
ljudi koji dolaze kod tebe u školu, da li kad snimaju pesmu te pitaju za savjet? Pa, moj posao je takođe da radim u studiju, što je Bora rekao, kao vocal coach. Uglavnom me ovi poznatiji, kojima je jako važno dobro zvuče u studiju, zovu i onda gde god da snimaju, ja sam tu pored njih i bukvalno snimamo zajedno. Tako da coachujem ih tokom snimanja, jer snimak u studiju je tekako važan, on ostaje zauvek. Nemaš posle kao da se kajem, ja mogu sam bolje, da, ali ako je neko tu ko, pored producenta, neko ko je za to obrazovan i ko zna način na koji će to da ti objasni, to kako treba da zvuči, onda si safe. Ti si sada u Beogradu, u Beograd došao povodom tvoje radionice, prve, možda nam kažeš, preneseš utiske kako je bilo, kad će biti sledeća? Bilo je jako, jako emotivno. Na radionici su bili ljudi, većinom koje ne znam, koji me prate isto kao i ti, a žele da uče od mene. Bili su mojih par učenika i bilo je ljudi mojih kursista, to su ljudi koji su kupili kurs koji ćeš ti sada dobiti. I mi imamo jednu zajednicu, to je jedna WhatsApp grupa koja se zove Peva i Slobodno. I svako ko kupi moj kurs ulazi u tu zatvorenu grupu, ima nas već oko 130 i mi smo kao jedna porodica. Ja uvek kažem, to je moja druga porodica. Ja sam non-stop sa njima, komuniciram s njima, vi šaljete snimke, jedne druge suportujemo, ja kažem, e, ovo možeš bolje, uradi ovako, uradi onako. Tako da je bilo nekoliko ljudi, mojih kursista, koje nikada nisam videla uživo, ali smo se tada, eto, preključe upoznali i videli prvi put. Bilo je jako emotivno, stvarno. Bilo je plakanja, smejanja. Ne znam, za mene je neprocenjivo iskustvo. Mnogo puta sam držala radionice, ali nikada ne u Srbiji. Uvijek je to bilo u Austriji, ovo je bila moja prva radionica u Srbiji. Joj, veruj mi da sam juče ceo dan onako sama, čas mi se plače, čas sam srećna, treba mi da isprocesuiram toliku količinu ljubavi koju sam dobila od svih tih divnih ljudi. I on, baš je bila neka luda energija, kao da smo na nekoj drugoj planeti bili. Da, evo baš Sandra Krstić kaže pozdrav za gošću i ja bih pevala za svoju dušu kod Jelene Krstić. Okej. Okay. Ja bih onda za tako nešto preporučila kurs. Ja sam iskreno coach koji radi samo sa ljudima koji žele da se bave pevanjem, da žive od toga ili da snimaju svoje pesme. Ali svakako mogu kupiti svoj kurs. Apsolutno da. Svako može da kupi kurs i da vežba. Ima sasvim dovoljno materijala da može da se, ako ima talenat, usavrši i da peva i za svoju dušu. Možeš jednom reći gdje mogu da... preuzmu kurs. Da, kurs, znači ima moja Instagram stranica Jelena Krstić Vocal Coach, a moj website gde se kurs nalazi je www.jelenakrstić.com i onda postoji opcija kurs, kliknete tu i možete kupiti kurs. A što se tiče sledeće radionice, nadam se, hoću to da kažem, da će možda nekih 2 meseca biti opet u Beogradu, ali će sigurno u februaru biti u Minhenu i u Zagrebu. Eto, čuli se, poštovani gledalci, nas gledaju širom sveta, tako da svi koji ste zainteresovani pratite našu gošću i budite obavešteni na vreme da bi stigli. Eto, ja sam igrom slučaja se tebi javila, jer sam ja mislila da si iz Beograda i eto, uhvatila sam te kad si u Beogradu, tako da to ništa nije slučajno. Hvala vam, hvala ti što si bila naša gošća ovog jutra, što si nam ulepšala ovdje jutro. Hvala i vama. Boro, bilo mi je drago, nastavi samo da pevaš, a ti, Mico, tebe čeka kurs. A ona, barem da je osposobimo da možda snimi neki kaver. Da, što da ne. Za početak. Za